Pacijente o kojima brine služba kućne nege i lečenja doma zdravlja, a čije zdravstveno stanje dozvoljava da se vakcinišu protiv koronavirusa i žele da se na ovaj način zaštite, trebalo bi da vakcinišu zaposleni u ovoj službi. Čekaju se instrukcije Ministarstva zdravlja. Biće formirani timovi da se vakcinišu, ali to će biti vakcinacija samo onih osoba bukvalno koji su vezani za postelju da ih ne bi transportovali sanitetom. Verovatno će biti to vakcine koje mogu da budu jednodozne, na primjer Pfizerove, Sputnik, one se sve rastvaraju, tako da verovatno će ove koje su jednodozne, moći ćemo da ih dajemo u kućnim uslovima, ali to još uvek nismo krenuli, to će verovatno kasnije biti. Vakcinacija se ne preporučuje onima koji boluju od teških bolesti, čiji je imuni sistem narušen. Ležeće pacijente baš nešto i ne preporučujem jer da se vakcinišu, zato što su oni već, njihov imuni sistem je kompromitovan, on jednostavno ne može da reaguje, a i ne može da se zarazi, on ne dolazi u kontakt sa virusom, jedino mu donose virus oni koji brinu o njima. Tako da više savjetujem da porodica primi vakcinu, da se zaštiti i automatski su i oni zaštićeni i neće dobiti koronu, odnosno neće se razboleti. Na onkološke bolesnike uopšte ne preporučujem da se vakcinišu, već porodice. Zbog pandemije koronavirusa služba kućne nege i lečenja radi u smanjenom obimu. Posete se planiraju na osnovu prioriteta i iskazanih potreba, a svim pacijentima obezbeđuju neophodnu zdravstvenu zaštitu.